I pozdrav ljudi, ovdje je Lukas sa kanala The Mobile Game i danas igramo igricu Maze. To je strašna igrica. Mnogi su je imali. I čudi Kristijane, mora se... pa nije na... Žavina. Marš. Da, ovaj klip će traje nekih sat vreme jer ja ovo ne znam da igram. No neću tebi zadavljati vidim to. Ne. Inače ja sam tu, tako veliki pozdrav za mene i za vas. Tako da. Čuti brate. Ajde, dobro, aj krećemo. Mi smo krenuli. A mogu ja? A što? Što ne dajem. Kupiš telefon. Povredio si me. Znam, bol me dup. Nekako me zavno dup. Ti možeš pređe prilo ja? Evo ga, idem. I sad onako, pred ciljem. Vidite da je Luka obični noob, ali ovo nije neki noob. On je najgori noob. A tako, a? Izbacim si iz kanala. Inače, nadalje nećete Iz vidjeti. kanala? Iz kog kanala? A? Iz kog kanala? The Mobile Game. Pa ja nisam u taj kanal. Inače, više nećete vidjeti Kristijanove videe, zašto je izbačen. Da se pali. I sutra vjerovatno ćete vidjeti novi klip kako ga mi bijemo. Zato što je... Prošao prvi level. Napredak. A za to sutra kad vidite koliko će imamo saba. 10. Mi radimo sav za sav. Ne radimo I to. volimo to. Daj bre, manj si debil. Ne radimo to. Lažem, ali smo mnogo dobri. I znamo da igramo, ali ima problem. Čuti bre. Ali jedan mali problemčić. Imaš malu pišu. Luka je to. Imaš malu pišu. Sutra izlazi klip, Kristijanov klip. I ja, pošto izbacujem sve klipove, vidjet ćete njegovu malu pišu. Evo će vidjeti. Moju malu pišu. Hoćete ulišu? Hoćete pišu ulišu? Hoćete Ljudi, gledajte sad kako gubi. Dole. Polako idi. Smanji se. Nitro. Aha, drugi. Treći. Aha, to će biti sam kad. Ćemo treći. What the fuck, man? Dosta je to. Hvala što ste gledali ovaj klip na naš video. Ako jeste, ostavite like, share, sub. I vidimo se u sljedećem klipu. Naravno, on nije izbačen sa klipa, to je samo mala šala. Ali ipak ćete vidjeti njegu malo pišu. Šalim se, ćao.